knjižkama. Pisao je 3 pisma tom velikom čoveku srpskog naroda i ovaj mu je vraćao takođe Večiti Neženja, jedan od najvećih naučnika savremenog sveta, gospodin Nikola Tesla. Lenku Dunđerski opisivao kao neljudsko i nadljudsko biće izuzetne lepote, koja se preporučuje samim tim kao njegova žena. Video ih je zajedno, nekako smislio i zapakovao u svojim mislima da budu zajedno. Dok mu je Nikola Tesla odgovorio, ukoliko se nađe žena koja će se udati za nauku, a ne za mene, onda prihvatamo. Znao je, i zbog toga i ostao neženja, da nijedna žena ne može da prihvati da ima muža koga će da voli, a koji nikada neće biti kraj nje i koji neće ni posvećivati ni jedan jedini minut, ili on tu upravo svima govorio, nikome osim svojoj nauci. Možda sebično, ali čovek koji je pre svega bio iskren. Prema tome, zato i ostao Večiti Neženja. Nije znao o kome Laza Kostić piše u tim svojim pismima, mada zaintrigiran dosta. Kada vam neko piše da se radi o neljudskoj, nadljudskoj lepoti, onda svakako vas zainteresuje o kome se to radi, nikada nije hteo da mu otkrije, sve dok Lenka nije preminula 1895. Govore medicinski spisi da je bio tifus u pitanju, mada je malo verovatno, tifus je bolest prljavog, tako, i kontaminiranog prostora, ratna bolest, da tako kažemo, to su bile mirne godine pred kraj 20. veka, prosperitetne godine, kako za porodicu Dunđerski, tako i za čitav srpski narod u Vojvodini. Vrlo je verovatno da je umrlo tuberkuloze, kao i mnogi veliki Srbi, i Branko Radičević i drugi, jer je tuberkuloza nekako svojstvena Vojvođanima zbog ove nezdrave klime, vojvođanske ravnice, panonske ravnice, i dosta njih i dan danas oboljeva od ove bolesti. Uopšte plućne bolesti su veoma zastupljene kod Vojvođana. Dakle, vrlo verovatno da je u Beču preminula od ove bolesti. Kažu njene poslednje reči, koje nikad niko nije zabeležio, ali se kaže, da su bile reči kojima je citirala i Brankove poslednje reči na smrti. Govorila je perfektno francuski, nemački, mađarski i engleski jezik. Dakle, bila poliglota, a poslednje reči uputila na nemačkom jeziku na kome je najradije komunicirala sa Lazom Kostićem. A bile su Lieben Sie wohl. Volela se. Kada je umrla, njeni roditelji, skrhani, sklonili su sva pisma, svako svedočanstvo koje je ostavljala na papiru. Zato je jako malo podataka ostalo o Lenki. Gotovo ništa.